Što je bilo, komšinice? Dragi komšija, molim te dođi mi kod mene kući u ormaru, kad prođe tramvaj nešto lupa, ja ne smijem prići on u mom stanu, a muž mi je na poslu. Eto, molim te komšija, samo 5 minuta da provjeriš šta je u ormaru. Ozbiljno zvuči, a samo da uzmem čekiće o tome. Ova je veliš, jel? Jest komšija. Aj ti komšince, izađi, ja što upravo. Haj bogati, haj bogati. Komšinice, ovdje nema ništa. Uću ja u ormar sad, pa ću sačekat da dođe taj tramvaj. A ti slobodno idi tamo. Sad ćemo da vidim. Komšijaš, otkud ti, šta radiš tu? Komšija, vjerovo ili ne, čekam tramvaj.